delu naše emisije 3 minuta sa poznatima na Radio 3. Čast mi je da ugostim jednog sjajnog muzičara. U pitanju je Marko Stojanović, Luis, frontman Marakuje i St. Louis benda. Dobro ti jutro pre svega. Dobro jutro, dobar dan. I ćao, hvala, Kajo. Hvala što si se ovako rano probudio i došao kod nas u emisiju. Pa dobro, nije strašno. Nije strašno, ali dobro, moglo i gore u svakom slučaju. Da. Ono što, da krenemo od toga, sad znam da si odrastao u muzičkoj porodici. Tvoj tata, inače, za one koji ne znaju, čuveni Luis bio i verujem da si se naslušao i tekako dobro muzike još u detinjstvu. Pa šta je ono što nekako na čemu si ti odrastao kad je muzika u pitanju? Da kažem, to je bio jedan miks, da kažem, glavna muzika je bila taj soul, jazz, evergreen, kao što su Louis Armstrong, Ray Charles, Stevie Wonder, to je, da kažem, glavno, a pored toga smo slušali dosta ciganske muzike i onda, da kažem, taj miks je prevladao. A koja je neka prva pesma kao koju si naučio da pevaš i kao koju si pevao? Tipo sa sestrom, znam da i Maja peva, da, tvoja rođena sestra, onda ćemo nešto malo kasnije pričati, ali koja je prva pesma koju si kao pevao i volao? To je čuvena Just the Two of Us. Aha. To je bila naša omiljena pesma što je pevao i naš otac i ovaj, i prvi put kad sam trebao da, ja sam vrlo kasno počeo da pevam, to je se slučajno desilo, ali nešto mi je rekao ovaj, otac da spremim neku pesmu, da nastupam s njim ovaj, na koncertu 2006. Ja nikad u životu nisam pevao i kao šta bi da pevam, ajde Just the Two of Us i kao pošalji mi note da vidim kako to ide. Ja sam to navježbao sve i to mi je ostala, da kažem, najomiljenija pesma. Na kraju nisam pevao na koncertu zašto to mnogo preveliki zaloga je, mislim, ja u životu nisam pevao tada i kao sad da pevam ispred 3000 ljudi, to mi je bilo, onda sam svirao samo perkusije. Aha, čekaj, koja je to godina bila? 2006. Znači ja sam počeo da pevam 2008. onda stvarno, i to se desilo tako što sam svirao u jednom bendu perkusije i dečko ko je pevao, moj dobar prijatelj je ovaj, prestao da peva, nije hteo da peva, da kažem, po tim klubovima i otišao, a mi smo počeli da živimo od toga i kao šta da radimo, pa ajde ja ću da pevam. Imao sam neke časove, ajde da ubacimo, šta ćeš da pevaš, ajde Just the Two of Us, ajde, ne znam, Rehab i tako da, i to se slučajno tako desi. Eto, i za samo da kažemo 5 godina dođeste i do Marakuje i do St. Louis benda, naravno pričat ćemo i tim sjajnim bendovima. E sad, ono što me zanima, sad si mi rekao da si prvi put pevao 2008. godine, evo sad je 2013. godine, iza sebe imaš jedan album sa Marakujom, sviraš stalno sa St. Louisom, znam da su u planu još neki razni projekti što se tiče tvojih nekih solo albuma i tako dalje. Pa sad mi reci, kako za tako kratko vreme sve to i kako se nekako zapalio taj početak i nekako buknulo sve to za ovih 5 godina? Pa ne znam, stvarno, ja sam došao u stvari ovde da studiram. Ja sam rođen i odrastao u Nemačkoj i 2007. sam došao ovde da studiram, upisao fakultet dramskih umetnosti i ja sam već navikao, ja već od svoje 16-17. Godine sam se izdržavam i dok sam igrao košarku ranije, mislim, da sad ne ulazim u te priče. Počeo sam da kažem to malo tezgarim da bi mogao da živim od nečega i kažem ti, to se sasvim slučajno desilo. Ja sam uvijek volio da pevam, to je bilo velika, ne kažem, nekako velika strast, ali ja rekao sam sebi, ja sam znao da ja ne znam da pevam. Tako sam ja, kad čujem te neke pevače koje sam ja slušao, kao što su, ne znam, R. Kelly, ne znam, i Ray Charles i to, i onda kao, meni je to, ako neko tako peva, to znači da zna da peva, a ovo što sam ja peva, to nije dovoljno, to nije dovoljno dobro da bi se ja bavio pevanje. I to onda sam ja to bukvalno radio što sam morao da jedem nešto, da plaćam račune. Izdržat ću ovaj blam kao neko vreme, ali dobit ću novac za to. I onda svi mi kažu, još, ti imaš lepu boju glasa, nema veze što falširaš, to je taj bluz. Ja, dobro, da. A čekaj, zanima me sada, znači, Marakuje nastala kada, te 2008, tako? Da, 2008. Smo se našli klavijaturista Andrej i ja, i kao ajde napravimo bend, sviramo instrumentalnu muziku, kao nešto, Herbie Hancock i tako neki kao jazz, funk. I našli smo se, ja svirao perkusije, on klavir, isti basista je došao, jedan Aca gitarista, i kao ajde napravimo taj jazz fusion band i mi smo tu krenuli. I super je išlo, bacili smo na 7-8 pesama i dok je bila pauza, Andrija, kao je nešto John Legenda, kao znam da voliš. I smo rekli, pošto ne pevaš loše, kao ajde da ubacimo i tog John Legenda, ajde. Možeš i Steve Wondera da pevaš, pa gde ću Steve Wondera, i tako je to nastalo. I na kraju smo rekli,
ajde da ne sviramo instrumentalnu muziku, ajde samo da pevaš. I ajde, kao, i onda smo napravili prvi taj soul band koji svira taj neki novi soul i stari soul, mešanina, uglavnom svi ovdje, svi bendovi sviraju svašta, to su ti cover bendovi, a mi smo, kažem, skoncentrisali samo na taj R&B, 90-ti, hip-hop, Tupac, LL Cool J, i to je super, super, super su prihvatili ljudi, žurke su bile savršene, i ja sam tu krenuo nešto autorski, i ja kao, neću ništa sam, aj sa Marakujom, kada te vidim, pustio sam im pesmu, ajde napravimo zajedno, i tako je krenuo. Eto vidi, mogu i naši slušalci isto, znači, da... Znači sve slučajno. Da. Pazi, ništa nije slučajno, kažu, to apsolutno tačno, eto, Marakuju možete da čujete i na Radio 3. Moram da te pitam, postoje neke stvari koje uvek pitam moje goste, to je koje neke aktuelnosti su te prodrmale u poslednje vreme, ali sada ćemo ići jednom drugom logikom, znači ono što znam i što su mi mnogi rekli da moram da postavim to pitanje, u ovom muzičkom šou tvoje lice zvuči poznato, nedavno smo imali priliku da vidimo Kneza koji se prerušio u Luisa i nastupio tako da su svi bukvalno zanemeli. Kako ti se čini i kakvi su tvoji komentari na tu imitaciju? Pa, mogu da vam ispričam kako je sve počelo, zato što sam dobio mail od PR-a, odnosno dobio sam poziv od PR-a prve televizije i pitao me, pravimo tu neku emisiju, tvoje lice zvuči poznato, ozbiljno, i pitali su me da li smeju da koriste lik mog oca. Ja kao, pa što se mene tiče, kao, poslali su mi preko maila kako će to otprilike da izgleda, nekog drugog, nisu Kneza obukli, nego nekog drugog, čisto da vidim kako to izgleda, i meni je to bilo okej. I onda sam ja poslao svima iz porodice mail da li svima okej, zašto neću ja sam da odlučim. Da. Fino je to što oni pitaju, mogli su i samo to da puste. Mm-hmm. I ja sam mu rekao, evo, javljam ti vrlo brzo, samo da mi javi cela porodica. I ja sam čekao. I on me opet zvao, šta je bilo? Brat mi je u Nemačkoj i nisam mogli da... I na kraju, ja sam mu napisao poruku kao da to nije problem. A već su pustili, ja sam u stvari odobrio, a oni su već pustili. Da, mislim, svi su rekli da je to okej, nego mi smešno bio kao okej, i onda me pitao me sestru, pa šta je on, nije mi bilo jasno da li me pitaš je li mi je okej, ili šta mislim o tome, zato što su već pustili, a ja, zašto ne gledam puno televiziju. A čekaj, kakav je tvoj komentar? Ja to nisam video kako treba, video sam slike i... rekao bi da je to moj otac, znači to je, savršeno su to uradili i veliki respekt Knezu, uopšte u emisiji što sam video do sada i u poslednjoj emisiji, on se, ja mislim, najviše cima i želo bi da on pobedi. Mm-hmm. Stvarno to dobro radi i dobro su, mislim, za šminku, uopšte nemam šta da kažem, nego i ono što se iscima, skinuje sve pokrete, skinuje za šminku te obrve, znači svaki detalj su, moja majka kad je gledala, moja majka koja ga zna 30, znala ga 25-30 godina, mislila da je to neki stari snimak kad je gostao na prvoj televiziji. Eto vidiš, evo dotakli smo se malo pre i Maje, tvoje rođene sestre koja sa tobom inače peva u Marakuji. Uh-huh. Imali smo sinoć priliku da vidimo, eto, ti muzički show programi su itekako popularni ovdje kod nas. Ona je nastupila sinoć u show programu X Factor. I sad mi reci, eto, s obzirom da nekako dosta aktuelnosti oko vaše porodice ovih proteklih par dana, pa kako ti se sviđa njen nastup, kako je, da li podržavaš, mislim, bez veze pitati da li, normalno da je podržavaš, ali na koji način joj daješ neke savete i nekako držiš strah ili čuvaš leđa? Ja sam u suštini za te neke reality showove nisam, veliki sam fan, volim da gledam, ali što se tiče mene ili uopšte nekog koga znam kao što je Maja, uvijek sam bio u nekom fazonu, ne bi voleo da tu nastupam ili tako da, zašto na kraju dobiješ uvijek taj pečat da si recimo Maja, onda dobije Maja X Factor ili da, Saška prvi glas Srbije ili tako da. Nešto, i to nisam voleo, ali ovaj put vidim po Majinoj reakciji da prvi put nešto, da, što se tiče muzike, radi totalno opušteno i nekako, ja mislim da je ovo trebalo i super je krenulo. Znači, ona je taj prvi krug razbila i baš mi, sad mi je nekako na kraju kad je krenulo, jako mi je drago da je počela, što se podigla pozitivna energija i sve, i ja mislim da je to uopšte nije loše. I ona nema šta da izgubi.
Ovo, njoj je to super. Zanima me, jesi kao klinac se i udvarao devojčicama tako što si im puštao neke dobre ploče ili nekako svirao neki instrument, eto, rekao si da nisi pevao, ali koji su ovi bili tvoji metodi udvaranja, da kažemo? Pa, što se tiče sviranja, svirao sam do 12. godine na neke te perkusije, bubanj, pa sam prestao s tim, ali više sam koristio, da kažem, moj sportski deo života, kad sam igrao košarku. Da se udvaram i devojkama, ali... Ja, da kažem, zbog mišića, kao? Zbog mišića, da, malo. Wow. I bio sam, da kažem, lider u moje ekipi, to je, naravno, to imponuje. Ali, da kažem, jeste, što, slušao sam i tada neku soul muziku i volao sam te tekstove koje su i malo patetične. Aha. Od Black Street i tako, kao što sam rekao, R. Kelly. I onda sam se malo tako folirao. Aha. I čitao tekstove od Black Street ili tako nešto i preveo ih na nemački, da, što sam ja u Nemačkoj živio. I tako sam ja nešto preveo na, i one to se njima sviđa. Ali nešto klišeski sa nekako, živim u crno-belom svetu, ali kad sam tebe video, sve je šareno. Postalo je u da, ne znam da znaš tu pesmu Black Street. Ne, nebitno, ali u svakom slučaju, da, mislim, ok, metod za taj moment tada i za to doba, verovatno, koliko si imao godina? Pa imao sam 15-16. Dobro, to je da. Potpuno ok. Da, pa kasnije je to već blamaža. Ako bi sad nekome rekao, živim u crno-belom svetu, kad te vidim, osjećam se wow. Da, a reci mi, si bio stiljiv generalno? Pa i kako je ti, taj scenski nastup pomogao malo da razbiješ tu stidljivost ako si uopšte imao? Nikad, ne, nije mi pomogao. Ja nisam bio stidljiv što se tiče nastupa, što se tiče i utakmice. Ja sam igrao i tada pred 3000 ljudi utakmice, igrao sam za nemačku reprezentaciju i tako. Ja nikad nisam imao problem, imao sam uvijek dovoljno samopouzdanja, ali što se tiče devojaka, uvijek, mislim, ne bi trebalo, uvijek su mi drugari, što je, svi, sviđaš joj se, priđi, a meni uvijek taj prvi korak najgori bio, ali i onda uvijek kažem sebi, ali to je dobro da sam to razbio. Koji tekst da izvučem? Zato što uvijek to, koji tekst da izvučem, uvijek bude najgori onaj, i onda uvijek kažem, nemam šta da izgubim, ajde, i onda mislim, šta je, pa nema veze, ako ona ne bude, onda će biti neka druga, i onda, da odem, i na kraju, 70% ne odem, 30% odem. Dobro, nije to sad toliko ni bitno, bitno da si ti napravio jedan dobar završetak, znamo da si se skoro i oženio, tako da yes, taj yes. Chapter je gotov barem za sada. Reci mi, šta spremaš kada imaš onako 15 minuta, kada moraš neku klopu da pripremiš onako s nogu, što kažu, pa šta, zašto se odlučiš, šta spremaš i kakav recept ćeš dati našim slušalcima? Ne znam, kao da smo pričali pre toga o tome, ali nismo pričali o tome, a ja sam specijalista za spremljanje klope koje traje između 3 i 15 minuta. Fast food. Šta te više interesuje? 3 minuta, budžet 70 dinara ili 10 minuta budžet 200 dinara? E, ajde, pošto se naša emisija zove 3 minuta sa poznatima na Radio 3, zanima me opcija A. Špagete. Spremite špagete al dente, ako piše 8 minuta, 7 minuta. A to već nije 3 minuta. Ali daj da kažemo da su špagete već gotove. Znači, dobro, gotove špagete. Da, gotove špagete. Kupite puter, ali kvalitetan puter, neki nemački. Uh-huh. I umešate u špagete i so. Ne postoji ništa bolje. Samo tako prosto. Proste špagete. Najprostije. Uh-huh. To je, ali bez zezanja. Ponekad mi se više to jede nego bilo kakve karbonare, bilo kakve neke te italijanske specijalitete. Samo kvalitetan puter i da se posoli, probajte, to je savršeno. Ja, sad ti me zainteresuje, sad me zanima i ova druga opcija kada je 10 minuta u pitanju. Pa druga opcija je karbonara. Aha, dobro, kako to? Moj način, to nije moj način, to inače se tako sprema, ali ljudi svi misle da je to nešto komplikovano, ali to je najjednostavnije. Samo kupiš neku dobru slaninicu, iseckaš je u kockice, malo propržiš, pavlaka za kuvanje, i jedno jaje i to izmišljaš, pomešaš sa špagetima, to je okay. Savršeno. Moram da ti kažem da je dosta pitanja stiglo za tebe danas, ali eto, izdvojili smo samo par nekih, pa da sada ne pričam dugo. Evo, pa nemamo puno vremena. Nemamo puno vremena, samo najvažnije. Upravo tako. Znači, evo, prvo pitanje koje je postavila Marija, ona pita, nemoguće odvojiti priču o tebi i od pomena na Luisa, koja njegova pesma je tebi najdraža? Mislim, ja sve pesme, ja mislim da nikoga nisam toliko slušao kao što sam njega slušao i muzički i ovako privatno.
Koja mi je omiljena? Neka koju možda najčešće ti pevaš lično. Doviđenja. Pesma Doviđenja nije toliko popularna, ali da kažem, to mi je jedna od omiljenih. Koje ne zna, može da nađe na netu. Stvarno je dobra, a jednu pesmu isto koja nije bila puno mnogo popularna, zove se Hajde da se pomirimo. To je totalni neki mešina orientalnog fazona i južni vetar fazon i Stevie Wonder. Wow. I to je bilo, baš je moja majka njemu tada rekla, to je baš 91. druge, treće izašlo, kaže, što ne ideš na aerodrom u Sarajevo, postaviš instrument i pevaš Hajde da se pomirimo. I ovaj, to mi je, kažem, isto jedno od omiljenih. To nisu poznate, ali od poznatih, mislim, Slike u oku, kažem, jedno od najboljih pesama i najpoznatijih, da. Ok, idemo na sledeće pitanje. Dobro, znamo već da se Marakuja zove po voću, da je dobilo ime benda, da je bend dobio ime po tome, a kako bi najkraće ljudima, eto, koji sada nisu toliko upućeni u vaš rad, nekako pisao bend i kako bi ga predstavio, kad bi morao, znaš, ono, u dve rečenice predstavi svoj bend? To je Voćka. Pa, što se tiče baš imena kako je nastao, ovaj, više me sramota da ispričam tu priču. Znam ovaj, i ja čak da, napomenu. Mislim, to je ne vezi, ispričat ću još jednom, nije mi teško. Na prvoj probi sam naručio ja, svi smo naručili neki drugi Coca-Cola, rakiju, ja sam naručio sok od marakuje, pošto je to popularno u Nemačkoj, i svi su me gledali kao da nisam normalan, kakva marakuja, šta. I nisu mi doneli sok od marakuje i posle mesec dana kako da se zovemo Marakuja. I to je, da kažem, ukratko priča, ali kako bi, možda još bolje da, što se tiče marakuja, to je voćka koja ovde ne raste i koja ovde ne postoji, nego to je tropsko voće. I da kažem, i ta muzika koju mi ovde sviramo je dosta tropska, da kažem, nije nešto što ovde postoji, što je ovde normalno, i tako bi opisao. Ali nešto mi, još više mi se sviđa da vam opišem ime našeg novog albuma koji treba da izađe, nadam se, do kraja godine. Biber i Soul. Biber i Soul, da. Wow. I to je nešto što moraš da stavljaš preko svakog jela, ili preko, da dobiješ taj neki, da bude soulanije, da ne kažem slanije. Super. Ništa, slušat ćemo svakako i taj album kad bude izašao, nego dok ne izađe, gde možemo da vas slušamo, gde možemo da dođemo da uživamo u toj muzici, ili makar ako ne možemo uživo da vas vidimo na YouTube. Danas je sreda, sutra je četvrtak, od 21:30 sutra u klubu Vila Maska u Rankijevoj ulici broj 7. Tu ćemo, da kažem, taj nastup nazivamo Marakuja Soul Session, pošto pored naših autorskih pesama sviramo i naše omiljene soul pesme od 60-ih do dan danas. Samo da kažemo, tu su i D'Angelo i Music Soul Child i Erika Badu, mislim, tako nešto, i Tupac. Svašta nešto. A što se tiče YouTube-a, i mislim, i trenutno smo i na top listi i na MTV i na Jelet top listi, i nadam se da ćemo biti na Radio 3 top listi sa našim novim singlom Samo jedan osmih tvoj. To smo isto inače snimili spot u Masci, jako lepo ispalo. A isto nešto najnovije što sam, da mogu da najavim, što sam ja zajedno uradio sa Tony Zenom, Dani i Bobo, pevač, reper iz Bugarske, jedna savršena kolaboracija, lepa pesma, zove se Ova je vreme, se zove pesma, i možete na YouTube-u da vidite. To je, da kažem, pesma za borbu protiv side, ili, da kažem, mladi ljudi koji zatrudne prerano, i napravili smo tu taj neki projekat zajedno sa UNFPA, odnosno Ujedinjene nacije, i jako je lep spot ispoj pesma, obavezno da pogledate i da podržite taj projekat. Mare, hvala ti puno što si bio gost Radija 3 ovog jutra, što si se probudio, što si došao, što si časkao sa nama, podelio dobar vibe i dobre recepte, ako ništa drugo. Yeah. Hvala ti još jednom, slušali ste Jutro na dlanu i deo naše emisije 3 minuta sa poznatima na Radiju 3. Ostanite uz 958. Uhu.